Za zdravstvene radnike iz COVID sistema, heroje u borbi s virusom korona, obezbeđeno je 10.000 vaučera sa 50% popusta za letove kompanije Air Srbija. To im je omogućeno danas potpisanim ugovorom o saradnji te kompanije i Ministarstva zdravlja. Danas pokrećemo kampanju pod imenom Vreme je za predah, čiji je cilj da omogućimo da 10.000 zdravstvenih radnika angažovanih u COVID sistemu otputuju do neke od destinacija u mreži Air Srbije po svom izboru na više nego zasluženi odmor. Ovi ljudi u Air Srbiji su procenili da zdravstveni radnici koji su se borili, koji se i dalje bore godinu i nešto dana, da su to zaslužili i da je Air Srbija takva kompanija koja želi na taj način da im pomogne, da im izda, odnosno pokaže poštovanje i zahvalnost za sve ono što su radili.